Jel krećemo, ljudi? Ajde, krećemo. Kažu, ko će koga da otkači? Ajde to da nam prvo prokomentarišiš. Neće nikoga da otkači. Ja, ali ipak ideš kući večeras. Svađa što se desila sada na finale između tvoje porodice i Ša. Ne znam što su moji pričali Ša. Ne znam ni što je Ša njima govorio. Neki sam otprilike ispratila, bilo mi je krivo kada sam videla situaciju moja koju su potresli. Ša koji je onako od strane njih nekako i napadno, nego malo su onako bile grube prema njemu. Kapiram ih, apsolutno kapiram i njega, bilo mi je krivo i zbog njih i zbog njega. Nekako sam bila u nevrnom grozu. Jedva čekam da ispratim to, da proverim šta se desilo i kome šta. Videli smo i tvoju raspravu sa mamom. Na tvom telu. Videli smo i tvoju raspravu sa mamom, a koleginica kaže da i tvoja porodica pominjala da imaš modrice po telu, pa možeš malo biti. Apsolutno, nemam nikakve modrice od strane Ša, od takvog nasilja. To su sulude stvari, to su gluposti, totalne, to je totalni demant. Modrice, dosta nas tamo imalo, jer sedimo, dosta ne šetamo, ja se nisam kretala uopšte skoro, od komaraca, od češanja, svi mi modrice, možete biti sa koga god, ali od komaraca u eliti izuzim modrice, kada se mnogo češa, apsolutno toga. Nijedna sekunda me šada, da me bilo kada nešto jače uštinu udare, to bi bio, pakao bih mu napravila. Da, a zbog čega je bila rasprava malo pre između tebe i tvoje mame? Ubeđivala me kako je loš, kako nije za mene, kako se priča njemu sve i svašta, gde sam ja mišljenja čujem neke stvari i za mene pa nije sve to isto. Što se najbolje je da verujemo sve što čitamo i sve što čujemo. Ali oni su to zaključili iz onoga što su gledali, ne iz onoga što su čuli. Slažem se, kao što su zaključili da imam odricu od njega, mislim, totalne gluposti. Malo sad deluje kao da je u tebi proradio neki inat. Ne, nije proradio inat, nego baš su nekako previše to srčano prihvatili i previše su se prokteretili i istrpovali neke stvari za isto. A tvoja baka je rekla da su tebi zatvorena vrata u kuću ukoliko da bereš Ša? Kako to ona rekla, tati isto rekla, ukoliko ne dođeš kući, nemamo šta da pričamo, mama nije, mama priča nije tako, razgovarat ćemo, razgovarala sam sa njovim, da se potresla, da su jako loše, nije mi prijatno, nije mi svejedno i dalje razmišljam šta da radim, jer su mi telefoni u tablicu, mama nije ponila telefone, tako da, eto, sada me to iznerviralo, haljinu za finale mi nisu poslali, tako da i to mi iznerviralo, nekako sam se malo razočarala, iskreno da budem, ali moram ja njih naravno da razumem, moji su, pa su moji, šta tu mogu, pokušam s njima da ispitam situaciju, da odem po svoje telefone, da vidim šta se dešava, ako odem večeras kući i odmah se vraćam kod Ša. Kažeš da si se razočarala? Između njih, koga bi birao? Ne biram nikad u životu, ne dolazi u obzir. A znači da si se razočarala, da li misliš da su oni u tebe razočarali? Sigurno jesu, naravno da jesu. Nisu mi rekli da su razočarali, nisu očekivali da ću biti takva. Pokazala sam nešto što... Oni mene tako ne poznaju. Nisam to ja, previše psovanja, previše popuštenja u nekim situacijama, ali eto, drugi put u životu sam se našla u reality show programu, toliko dugo u ljubavnoj vezi, s osnovom koju sam upoznala u realitu, nekako uradila sam šta sam uradila, zaista nije prijatno i nekako sam se možda u nekim situacijama totalno pogubila i ne znam da li je ispravno sve što sam radila, ali ja sam se onako ponašala kako se osjećam u momentu. Nisam razmišljala kako ću šta uraditi, reći, iako sam više put trebala da razmišljam šta ću izjaviti, jer neke moje izjave zaista su dvosmislene i trosmislene, a ja to tako nisam uživljala. Sada si rekla da su ti telefoni u Kragujevcu, znači da ti je majka donela telefone, ti bi večeras otišla pravo kod Šane u porodičnu kuću. Pa, verovatno koliko ne bi u baš užasnom stanju, ali s obzirom da vidim, jesu jako loše, ali nije to baš katastrofalno. Mislim da bi mogli istolerišu da odim na jednu noć kod Ša, ali baš to toliko znači Ša kod ima razumijevanja, ima, ali opet misleći oni mene... Da zadrže. Me neće pustiti, kao što ako ti najde telefone, tako da ja ću pokušati da dobijem svoje telefone natrag, pa ćemo vidjeti, ali želim da budem sa njim zaista, to nije da mi on priča moraš, ja stvarno želim da pojedem noć sa njim, ne noć, da budem sa njim, ali bih volila i večera da budem sa njim, tako da ne prijem ono što sledi roditelji, razgovor, kritike, previše sam umorna, previše sam stresa doživjela da bih sad i sve to slušala. Opet s druge strane, da odem kod Ša, imaću teret, što nisam sa svojim. Sada pripremala takvu reakciju majke? Pa mogla sam da očekam takvu reakciju porodice.
Čak i neki moment ima pravo u pomoć da će možda mnogo gore odreagovati, da će biti malo bezobrazni prema meni, ali ovo on ide, ide se na najniže, ko neće razgovarati s tomu prije podrške, baš onako najniže i najbolnije. Moram da ih razumem, posmatrali smo ovdje mjesecima, mislim, nisam bila korektna, kapiram, ali opet, to je deo mog života, šta je tu mogu, tako je bilo kako je bilo. A da li ćeš se preseliti u Beograd kod šapu? Naravno. Mnogi kažu da je tebi zapravo to i cilj, da tebi nije cilj veza sa Ša, nego karijera, da ti on izgradi karijeru i da živiš u Beogradu. Gluposti, ja sam živjela u Beogradu pre Ša, 2,5 godine, tako da apsolutno to nema veze, mogu i sama da živim u Beogradu, zašto je potreban Ša da bih živjela u Beogradu. Kažu, evo, da je tebi bila želja da dođeš da živiš u Beograd kod Ša, a tvoj da ideš kod Stanislava. Želja od tvojih da ideš kod Stanislava. To su možda ne znam kom veku su se pitali kog će muža naći za svoje dete, ali u 21. veku, imam 24 godine, zaista ne mogu oni da me dorađu, pa će biti mogu. A da li misliš da si u realitiju, to jest da nisi pokazala Nenadu ljubav u realitiju, jer si bila dosta hladna, odbojna, koliko puta te je molio da te poljubi, ti si govorila ne mogu, imam ruž, sad se malo drugačije ponašaš i pričaš o svojoj vezi i odnosu sa njim. Nekako se sada lakše osjećam kada sam izašla van, vidjet ćemo kako ću biti u budućnosti, da sam hladna, jesam hladna, da kada me neko bocka, čačka, kada nemam poverenje u mene, nekako budem još hladnija, ne pokazujem tek onda ljubav, onda si ja palim svoje provokacije, ali da nisam bila korektna, mislim da ni on nije bio korektan, ja se nadam boljem, mislim, evo, izašli smo, Bože, no, nadam se boljem, eto, kad budemo zajedno živjeli, ja se zaista nadam, zaista verujem, tu iako mnogi pričaju će biti isto, da ništa neće biti bolje, ja ne znam što da mislim dok ne probam dok ne vidim. A što ti želiš? Što mi najviše povredio, osim onoga što je iznao vašim bilju? Pa, time što je pričao da sam folirant, manipulator, da jedva čekam da ga iskoristim zarad reality, da jedva čekam da izađem da ga otkačem, to su totalne gluposti, zalaži svako izgovori neku laž, gleda da ublaži istinu, da malo izokrene, da bi sprečio neku možda lošu situaciju u nekom momentu, pa kasnije to objasni na sebi svojstven način, ali generalno, ne znam, to je možda najviše, eto, nervirati njegove reakcije, njegove nenormalne reakcije za neke banalne stvari. A kako ćeš reagovati ukoliko zaista nakon što odeš kod Nenada ti tvoji roditelji okrenu leđa, prekinu kontakt s tobom? Pa će sigurno prestati priča sa mnom, kao što se već jednom dogodilo, ali nakon par mjeseci propričala sa mnom, mislim. A roditelji? Roditelji neće prestati sa mnom, mogu oni da budu ljuti, ako sam posmatrali ovdje 10 i pol mjeseci skoro u tom odnosu, ako si dalje tu, smatram da će se nekako privići i na taj moj odnos u spoljnom svetu, još preko budu vidjeli da sam ja srećena, da sam ispunjena, da sam raspoložena. Negde mi je normalno i realno i prirodno da oni to prihvate. Bar malo da budu onako obavljeni. Nenadova bivša supruga nije imala lepe reči za njega. Iznosila je kako je bio loš prema njoj, loše se ponašao, pravio ljubomorne scene i da je to bio razlog zašto su oni prekinuli. Da li imaš strah da će se on prema tebi ponašati isto kao prema njoj? U životu sve moguće. Ali, s obzirom na to što sam ja čula da ona njemu rada kako se podle ponašala prema njemu, smatram da promenio se ako se ponaša. Nisam ja taj tijel. Rekla si da ovu reakciju zapravo nisi bila ti ja. Šta te je navelo na to? Nije da nisam bila, sve sam to ja, ali nekako prvi put vidim sebe u situacijama ovim, kao evo, posljednjih par mjeseci kada sam stvarno pukla, da se nisu moji toliko mešali, možda ja ne bih bila toliko poljuljena tamo. S obzirom da su oni bili dosta uključeni u celu priču, mene je to najviše onako ljuljalo i najviše me to remetilo, kao što mi sad mnogo remeti, ali neko sam pucala vremenom i nisam mogla da dopunim da šta objasnim koliko idem protiv svojeg, koliko sam u odnosu sa tobom, a ti dalje su unoši, dalje si tako prema meni, to me još više razluđivalo i počela sam da pucam kako čiješ, mislim, da se ponašam užasno, da ja njemu govorim sve i svašta, da sve to mislim o njemu, ne bih ostalo odnosno. Tvoje emocije prema Stanislavu?